I gde ste, braćo, dobrodošli u novi klip. Danas smo tu sa mojim bratom Savom. Evo me, tu sam. To si, evo ga, tu je, kao i obično. Danas pravimo jedan od najvećih Brawl Stars openinga, kao što smo i obećali. 104 ove plave kutije blue boxa, kako god. 105, zato što imamo ovdje jedan. 106. Imamo jedan u šopu. 106, bravo, majstore, bravo. Imamo 4 big boxova ljubičasta i jedan mega box. Realno bi mogo tu da upadne neki brawler, a? Aha. Znači mora tu neki legendari, pošto je došao novi u legendaru, ako ovaj video skupi 140.000 lajkova, mi ćemo da kupimo ovo za 700 gemova. Šans ljudi, ako ovaj video bude imao 14 lajkova, jel može? To je iskreno puno. Ako uspete nekako 14 lajkova, ja ću da kupim ovo za 700 gemova, tako da potrudite se. A da bi mi nešto dobro dobili u ovom box openingu, trebali bi da odigramo jedan game sa... Mortisom! Krovom, sa Krovom. Sa Krovom ćemo jedan game da odigramo. I ako pobedimo ovaj sad solo showdown, bit će dobar box opening, može? Da. Želim mi sreću, Savo, i inače sad imam da ih pokidam, baš? Ma šta, ne treba tebi sreća, ti ćeš sve jedno da ih pokidaš. Misliš? Aha. Pa dobro, ja... Ja ne mislim, ja znam. Lol, šta pričaš te gluposti, šta ti je? Evo nas ljudi sa Krovom, sad ću vam pokažem kako da S dobijete game, znači najlakši game na svetu. Prvo priđete ovdje s Krovom, S. Znači ovaj Krov je ono meha Krov, znači kada je nešto meha, onda je to da kažem ono naš, jel da? Mene reč meha podsjeća na nešto hrskalo. Meha, a? Aha. Zanimljivo, ajde. Ovdje sad već imamo dva, što je već onako ozbiljno, a? Vidio vaš Eli, mutava kao noć. Gle, kako ću ga stignu. A. Dobro. Uzao sam, a? Malo sam poginuo. Uzao si kao će tebe... Da sad će ultu obaci pa će hiti i tebe njega. Ma, hoće sutra malo. Dobro, imamo 3 i osjećam se mnogo brzo s ovim krovom. Da li nekog ima po ovim bušovima? Pa naravno da ima. Pa naravno da ima, ljudi moji. Znači mislim da je tu još 5 ono želi samo te čeka. Iskreno si mi dosta skinuo, a? Aha. Šta se ovdje dešava? Ja bih volao ovdje da upadnem. Ih, ali opasna, čak je ultu bacio. Ovo sam profi odradio, iskreno. Uzme naj. Nisam vidio, hvala što sam rekao. Evo da mi ti nisi rekao, ja ga ne bi uzio. Kako ga nisi vidio, samo mi je jasno. Nemam pojma. To naočare. Ili ima ovdje neko? Ima. Aj, skoči na njo, ako smiješ. Ne, nemoj, robot. Pa šta? Sad ti opasan što imaš 7, kao. Ali pazi, ima 4 igrača. I sad će ti dođe neko u buš. Od 3 igrača ta, vjerojatno je 1 tu. Neko je jezo. Ili ono nekog jezala, bukalo ne znam, šeli. Sheli. Ja ću ovdje morati ovako da lupim. Jesi vidio tamo? Da, znači ubili su tamo negdje. Uhu, kako si poletio. Ovo sam profil radio. Ona umire, ostaje mi ova sa 5. Ali nju juri robot, što je meni profil, da? Pa profil bit će robot, imaće. A, oći. Pa pogledaj koliko ima helpa, zavio se ti na gura ima 6. Idemo. Ez, da li ću da je ubijem? Nemoj je tako na blizinu. Robot je ubio, lol! GG, Savo, znači legenda si, you are number one, kako mi to zovemo, Victory Royale, tako je bre, Savo. Sad kad smo ovo uradili, ja se osjećam mnogo bolje i realno bi mogli da krenemo s otvaranjem boksova, a? Dobre je. Evo, Savo, ti imaš privilegiju, otvori prvih 10, bate, ajde, otvaraj. Sad će ti se vrti, šta misliš, ko bi mogao da bude otvoren? Apsolutno niko, treba ti 7 sati da otvori Leona. Evo, dobio si Leona. To već nije loša, ajde. Dobio si mnog bravlera. Lol, novi bravler, dobio sam ga pre 840 godina, 3 gema. Hvala ti, Savo. Brže to otvaraj, znači nemamo celu noć. Vidimo šta tu ima. Dobro, nema što li ih obrzo. Barbi, 5 gemova. Ovo već nije loša. Još malo pa imaš za novo, gledaj. E, da, gledaj sad ovo, ja ću da otvorim jedan u šopu i da dobijem novog bravlera. Spajka, dobio si bar bravlera se dobio. Bar bravlera, pa u svakom si dobio bravler. Ako nisi znao. Sad će dobiješ kartić. A, ništa, već imamo... Sad će dobiješ... Opa! To je legendari! Legendari! Opa! Sine! Sad je! Moguće! Ladno smo dobili legendari! Ubato! Odoči naočene, Sine, ja sam u šoku! Legu na mene! Ucmini! Pogledaj! Ladno sam Sandy dobio, jel moguće bre? To sam! Ovo je box opening, Sine!
Znači, Vox Opening na Balkanu, braćo, svi odvalite taj subscribe. Idemo na 500 milijardi subscribera. Ja ne mogu da verujem. Jel ima ovo negde, sine, jel ima ovo negde? Kad znači, bukvalno je izašao pre dva dana, vidi si ga dobio. Ja ne mogu da verujem. A ne, to što si ga dobio, nisi ga kupio, to svaka znači, čast. Znači, ovo je šefski. Opet imamo sve legendari. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem. Me zanima, sad ću bukvalno samo da otvoram da se zezam. Sad ću bukvalno samo da otvoram da se zezam. Vi sad dobijaš. Sad ću njega da levelapam. Sad ćeš Tara. Aj Tara to bi i ja sam presrećen. Tara, znači... Evo je taj. Dobijam polako. A Spajka ne možeš da dobiješ uopšte. Spajka nisam mogla da vidim 700 godina. Ne mogu da verujem šta se desilo. Lazno su dobili lovu legendari, brate. Kartice, brate moj, šta se desilo? Pazi, ja ti priviđam kad će bude bonus. Evo gledaj. Mogu da bijem big, isto. Sad misli se dobijaš 3 brava na boj. Mortisa 10, Leona 16. I 5 gemo. Znači sad se boostam s gemovima. Da kupim, šta bi mogao? Novi skin, sine. Zavisi to da kupim, zavisi to da kupim. To bi bilo premoć od Tera. Gledaj, nismo odvorili, bili li 20 boksova, već smo dobili. Ja iznenavao. A ja, bukvalno, Brawler za kog sam se najmanje nadao je bio Sandy. Znači, Brawler za kog sam se najmanje nadao. Ja, ne mogu da verujem, majke mi. Inače, ljudi, ako vam fale gemovi kao što meni trenutno fale, imate giveaway trenutno sada nektravnu za 580 gemova. Tako da, ljudi, imate prvi link u deskripciji da učestvujete i možete lagano dobijete gemove, znači video sam tamo na nekoj stranici. Obavezno se prijavite i zapratite me na Instagramu i imate šansu da osvojite gemove. I nastavljamo ovo da otvoramo. Nice, hoćeš ti da se učestvuješ u giveawayu, a? Aha. I ja ću da učestvujem u giveawayu. Evo ti samo ti malo otvari, znači smo... Mogu ja sam sve! Ma ne možeš baš sve, ali možeš većinu. Glej, sad 5 boksa neće bude kartic i onda ću joj dobijem, evo. Misliš. Da, glej. E, ali samo hvala ti što si ti tu uvek uz mene, što mi daješ tu sreću. Inače, ljudi, ne znam da li se sjećate, a evo onaj legendarni srećni huge. Znači, bukvalno sam ga bio izgubio i našao sam ga i opet smo sad dobili nešto moćno. Dobro, ovdje je Leon i neke glupe kartice. Pa se, sad ću ti razbijem, sad ću ti razbijem. Gotovo, ode miš, a? Sine, gledaj, Sava, kako kliči je, kao da je moj posljednja noć u životu, gojo. Dobro, lakše. E, dobio si zapravo. Dobili smo Sandy na upgrade, hoćemo da upgrade-emo. Aha. Za 59 gemova. Da li ovo da skupim, pa... Ma, mislim da će još. Sad bonus. Gemovi! Aaaa, nema veze. Uvidit ćemo to poslije na kraju. Za a na šta skapira? Sandy ili Sleepy, kako zove? Sleepy Sandy. Sleepy Sandy je skin, jel da? Aha. Znači Sandy, naša legendarna. I naravno, ko je prvi dobio na Balkanu? Ovo je ovdje šef, ovo je ovdje šef i ovo je ovdje šef. I ovo je ovdje šef, i ovo je ovdje šef. Srećni ti. Da vidimo šta ćemo još da dobijamo. Imamo beskonačno kutija, brate. Opa, još tri. Dobro je. Gemovi. Gemovi, ha? Sutra malo gemovi. Gemovi. Nikada sad neću dobiti. Gemovi. Kad se neko ti gemove, evo ti. Gemovi, da. Šta još je ovdje imam? A ja sad bih otvorio da bi je 3 Brawlera. Da otvori Mega Box, njega ću na kraju, a? A? Šta misliš? Da imamo ovdje, da li ćemo još nešto da dobijemo. Još neku epic kad bi dobio, bio bi prezdobio, mada je Tamra, dobili smo Legendary, ili moguće? Znači prva Legendary iz boxa, ono sve sam ostali kupio jer sam bednik, ali ovdje sam ispao doktor. Gemovi! Vredi se ljudi, vredi ljudi skupljati i truditi se. Dobili smo Spike-a, Pam. Te brava, koliko imam coinsa? 1300, ali bukvalno ću sve da ih potrošim za dan. Ja dobijam 2 legendary brawler u boxu. I gemove, znači... I gemove sam dobijen, nisam. Da, i 3 gema. Koji sam slepac. Ne, bukvalno dobili smo premoćne stvari. Imam sad Leona za upgrade i Spike-a. E, sad dobijaš gemove, ja ti kažem da... Pa čim ti ćutiš, ja dobijem gemove, jel tako? Da. Dobit ću vratno iz Megaboxa gemove, uvijek se nama dobije. Ja dobio jedan put jedan tiket iz Megaboxa, iznervira se. I to bio najza 7000 što sam se baš trudio. Znači toliko se trudiš da dobiješ tako nešto očima. Ne, za 6000 je bio tako. Da imamo ovdje šta ćemo dobijemo. Svašta nešto, ajmo još jedan big. Dobro. Gemaj. Nije loše. Nije loše. Ili još ovih blue boxeva, gledaj koliko ih ima, ajde prijatelju. Nije lažni! Koliko je sreće, bravo! Dva nova brawlera. Vidio. Znate zašto ljudi? Daj nju napred. Opet je ključ pomogao. Gledajte ovo ljudi, imam se sve živo napred. Evo, novi brawler, Frank. Ovako vam se ljudi prelazi igrica, ja sam apsolutni doktor. Imam najviše sreće na svetu. Znači, bukvalno, jel neko dobio, brate, dva brawlera, a da ima ovoliko brawlera? Razumeš, znači ja sam doktor.
Ja sam doktor, ljudi, razvalite i like i subscribe i kupite merch u deskripciji zato što sam najjači i zato što je moj brat Sava Dž još jači od mene. Ajmo da vidimo, još 9 boksa, znam si uletio još 100 promaka. Šalim se, naravno. A kako je opuštajuće kad samo vidiš kako ti ulazi neki ubran? Da, brate, kako je moćno. Ajde, otvorit ću sad ovaj, hoći ti ovaj. Ne, neću sad. Ajde, hoću prvo ovaj da otvorimo. Ajde, otvori njih. Da imamo tu šta ćemo da dobijemo. Pogled, dobijem 6-7, a nekad znam da se 10 dobijem. Da, dobili smo i Bibi milijardu, a bukvalo nisam... Evo ga, poslednji! Gle, kako je čudno kad je sivo, brate, bukvalo sam navikao da je stalo žuto. I sad će Brawler, opa, sad će vrti. Bari, kakav crni Brawler, ti ne da nemaš sreće. A, gle, Colet. Megabox. Ivo, vi ga kakav je. Aj, sam ti. A ti Bibi, 227 golda, moćno. Barley 12, močeno. Dynamike 19, močeno. Tik. Nije loš, 25 tika nije loš. Tik ima tikove. Nita. Tik ima tikove, šta ti ne? Ajde, dobro još jedan. Poslednja kartica, mora da bude... Jesse, nije Jesse, legendary. E, dobijaš gama garant. Bonus, profi. Znači dobijaš 10, pa znam. 5, 200 i 6. Koliko mi fali ovih glupih? Mi fali 4, ladno. Ladno mi fali 4, a smrljiva igrica, nema veste. Ima ovdje šta ćemo dobijemo. 25 ovih ide na Sandy, ja se Sandy zove. Da. Sandy legendica, nova legendarna. Ja sam mislila da je Sandy Weberica, ne. Šta smo dobili? To je Sandy Weberica, to je samo slučer boba, ću potreći. Malo nam fali za 8-bita, jel da je se tako zove, da? Da, da. To ću da se potrudim da uzmem. Imamo 25 od 29 brolera, što je premoćno. Red mi bio da ga redujem, a? Aha. Krova moramo da prijedemo. I distrošiš sve coinse. Pa dobro, šta ćeš da imamo, šta bi još mogli? Spajka, hvala Bogu. E, naravno, naravno. Više nije power 1. Sad je power 3, sad je bogat. I to je bedno, ali ajde. Tika bi mogli da upgradeujemo. Bibi bi mogli da upgradeujemo. Šta bi još mogli da upgradeujemo? A na šta mi je mnogo glupo? Šta? Ti kad si dobio spajka, sad koliko ti trebalo da ga digneš na power 3? A Sandy čim si je dobio odmah power 3? Da, bukvalo, ali Sandy je šefska, iskreno Sandy je šefska. Pogledaj. Ako želite da igramo sa Sandy u sljedećem klipu, obavezno svi razvalite taj subscribe i pišite nam u komentarima. Uskoro krećemo u Minecraft preživljavanje, ja i Sava, znači bit će lit. Vratno ćemo da streamujemo uskoro u Minecraft preživljavanje, tako da možete nam pričati šta da radimo ovo ono, kako da ubijemo onog smrljivog ender zmaja, kako to. Ništa ljudi, to je bilo to, hvala vam puno na gledanju, za najjači merch imate prvi link u deskripciji, Sava trenutno ne nosi merch, zato izađite druga. Šalim se, moj batica najjači. Obavezno radite taj subscribe, radite like, zapratite na Instagramu Nikola Dž, Sava Dž. Nikola Dž. Hvala što si bio u videu, legendo moja najjača, hvala ti za legendarnu. I sad ćemo odigrati posle videa. Tako je, i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Bye.